pozdrav dragi ljudi, dobrodošli u najnovije izdanje emisije WhatsApp. Kao što ste već i navikli, naša ekipa redovno prati poznate ličnosti i šta se to zanimljivo dešava u njihovim životima. Da je ne bi puno dužio, hajde da pogledamo sa kim smo to ovog puta sve razgovarali. Moje ime je Ilija i krećemo. Sa jednom od najbolje obučenih žena u Beogradu, ali i šire, Jasminom Šupeljak, razgovarali smo o tome kada je počelo njeno interesovanje za modu. Koji su to omiljeni brendovi, koji trendovi se dopadaju, koji baš i ne, a za kraj dala nam je i neke modne savete. Poslušajte to u narednom prilogu. Kada sam radila u Elu, bili smo fenomenalan tim. Imali smo fantastičnu podršku od Ela iz inostranstva, saradnju, neki uvid u trendove mnogo pre nego što izađu. Nekako mi je to bilo i mislim, mi nemamo Vogue, ali smo imali Eli. Sad, sama činjenica da radiš uopšte Elu, da si i internu Elu je, da kažem, onako medalja ozbiljna, a kamoli kreativni direktor, to je nešto na svetskom nivou. Biti influencer, ja imam 44 godine, znači ja ne smatram da sam ja baš sad neki, da kažem, ima baš dosta influencera koji su mladi, koji obožavam, Vlada, Street Fashion, Anastasija Grujić, I'm Fashion Babe, oni su svi dosta mlađi od mene, barem 10 godina, a neki i 20. I mislim da je za njih to vrlo perspektivan hobi i posao. Za mene je to više stvarno samo hobi. Mislim da mi, obični smrtnici, koji modu da doživljavamo kao umetnost, ali je na neki način i konzumiramo, jednostavno moramo da prihvatimo moment trenda. Koji je to možda trend koji ti se uopšte recimo nije u početku dopadao, ali se nekako onda nametnuo cijeloj široj javnosti i bila si u fazonu ovoj strava? Izabel Maran patike na štiklu. Kod mene recimo triple S patike, koji sam bio sam očajan sa njima, a sad sam i u wow. Većina muškaraca je bila malo protiv, malo više protiv triple S, a čak ću da kažem, neki koji su se meni smejali, su u jednom momentu mene molili da im poručim baš ovdje iz jednog butika na ćošku, tako da apsolutno te razumem. Koji ti je omiljeni brend ovako? Da li možeš da izvojiš, ajde, jedan, dva? Koje baš voliš? Mogu dva, ne mogu jedan. Zato što su potpuno dijametralno različiti, a ja ih nekako super kombinujem. Znači, ali mogu tri? Možeš. Ok, što se tiče torbi, za mene će zvuk biti Chanel. Koliko god to sad neko govorio kao, ma to se svaka ruskinja ili ne znam, ovako ili onako nosi, to nema veze sa tim. Jer meni Izabel Maran kida već 7 godina unazad, kida i meni moju bankovnu karticu i ja se nadam da će ljudi iz moje banke imati razumevanje ovog meseca jer stigla nova kolekcija. I Balenciaga, zato što koliko god da menjaju menadžera, ostaju dosledni tom underground visoka moda trendu. Sada moraš da izabereš za outfit jedan skup komad, šta bi to bilo? Da li bi to bile cipele, torba? Torba, ako treba da razbijem jeftin, pristupačan outfit sa jako skupim komadom, to bi uvijek bila torba. Volim oversize sa koje, volim te kao neke negliže haljinice, zato što je to, i uvijek kažem, od ujutru do uveča možeš da se provučeš. Ako imaš, ok, ono, frizuricu neku, malo nakita, možeš da prođeš ceo dan do uveče posao, ručkić neki, da sad ne možemo nigde da ručamo, mislim, znaš na šta mislim, i čak uveče lepo da dočekaš ovako goste kod kući, da bude baš onako pristojno. Kako ti se čini taj futurističko nekako čudni, ja kažem, svemirski moment? Pa to je poenta isto kao kod Triple S, pošto je srednji sin nosio u tom momentu isti broj kao ja uzela njegove 350, ovaj. Da. Ja rekao što je ovo ludilo, najudobnija ona. I mama se navuče i onda sam krenula, bukvalno pratim Easy Mafiju, još par tih sajtova, blogova i Instagram profila i potpuno sam navučena, imam sve modele u svim bojama. Ja sam Team Kanye. Team Kanye. Kada je moda i oblačenje u pitanju, evo ovde kod nas da se baziramo na Srbiju, u čemu to ljudi preteruju? U principu, pa upravo taj trend kopiranja Kim Kardashian, preterano te kratke haljenice s tim lepim velikim mladim guzama, to je, nije to za ulicu, nije to za grad, prosto to može za neku Instagram fotografiju, jednostavno ne možeš da preneseš Instagram u kafić ovde u Kralja Petra, onda to izgleda vulgarno, onda preterano nadogradnje kose. I za kraj, Jasmina, kaži mi, koji je tvoj savjet, ajde za devojke, obzirom da si žena? Da budu mnogo solidarniji u ženskim prijateljstvima, da podrže svoje drugarice, da
žena ženi treba da bude prijatelj, a ne neprijatelj i da se ne vrti ništa oko muškaraca. Sa frontmenom Magla benda Vladom razgovarali smo o tome kako on provodi dane u ovom periodu. Da li sprema nešto novo kada je njegova muzika u pitanju, kako mu se dopadaju ovi novi muzički pravci i da li je možda otvoren za neke nove saradnje. Da li si vredan ovih dana, ili radiš nešto novo što se tiče tvoje muzike, to nas zanima sve. Moram da ti kažem da smo pre neki dan imali, mi smo imali javni nastup, da se razumemo. Imali smo, usrećili smo jednu porodicu, a i sebe, mada je porodica imala dva razlika, dobila je na poklon jednu lepu kuhinju i dobila je Maglu u dnevnoj sobi. Mi smo prvi put kao sad ovde da se postavimo i samo za te domaćine, za taj par smo nastupali jednu sat vremena, mada smo i produžili. A sa druge strane, non stop sam u studijima, spremamo nešto novo. Za sada imamo dve dobre pesme. Jednu ćemo sigurno pred leto ili na leto, jer je prava letnja pesma. A imamo jednu koju ćemo uskoro. E, to uskoro može da bude mesec dana, može da bude 20 dana. Ja bih volao, eto, nadam se da ćemo do kraja aprila to objaviti. A ovo je nekako osveženje, nekako drugačija Magla, sveža Magla. Tako čujem tu pesmu. Da, da. Ali postoji šansa da se desi da će ta pesma biti duet. Opa! Ali ne sam i ne mogu... A da li će to biti muško ili žensko? Žensko. Žensko. Ali to nije 100% sigurno. A zanima me, jel ti se desilo možda nekada da si neku pesmu odbio i da si se posle pokajao možda što niste snimili to? Dešavalo se x puta da čujem pesmu koju pre toga nikad nisam čuo od tog i tog izvođača i kažem, brate, kako je dobro, kako bih volao da je naša. To se dešavalo, a sad konkretno, da sam nešto čuo, pa posle mi je bilo krivo, mislim da ne. Imate neki svoj fazon koji furate po kom ste prepoznatljivi, to mi je super. I mislim da nikako nikad niste slepo pratili trend, kao je sad je aktuelno ovaj fazon muzika, da snimimo to. Jednostavno se to nametne, muzika se menja. Evo sad smo otišli, mislim ja sam tek skoro upoznao Marka Morena i otišli smo kod njega. Mislim, dobro znaš šta Marko Moreno pravi i to je nešto malo drugačije, a to je ono što se meni sviđa lično. Ono što mi je bilo zanimljivo, što ljudi primete kod vas kao celokupnog benda, je vaša energija. Što pored strava tvog glasa i svirke i svega imate strava energiju. Koliko smatraš da je to zapravo bitno u ovom poslu? Ja smatram, mislim, svi smo različiti, smatram da je treba imati. Možda ne pretrano ko što imam ja kao... Vjeruj mi da je to strava plus, znači to svi obožavaju kod vas. Zato mi kad stvaramo i kad smo u studiju, ja kad slušam te pesme, naše potencijalne, ja odmah zamišljam kakva sam ja na bini sa energijom. To je jako važno, jer sad nešto, mislim, okej, imati raznih pesama i laganije i sve okej, ali uvek zamišljam sebe, ono, zažmurim, čujem i kao, okej, ja ovo mogu da pokidam sa energijom na bini, ovo ne mogu, ovo neće biti dobro, ovo će biti dobro i to je isto faktor koji uključujemo u biranje pesama. Kada recimo pogledaš unazad sad na vašu karijeru, da ne kažem tvoju, pošto ste band, znači na celu vašu karijeru i na lično tvoj rad, da li bi možda nešto menjao? Iskreno da budem, eto sad reći ti nešto što nikom nisam rekao, da postoje neke pesme koje... Ne mogu kažem se kajem, ali malo krivo što smo snimili. Malo smo negde zbrzali. Uvek smo snimali ono što se nama sviđa. To je uvek i uvek smo se trudili da sve bude kvalitetno, ali smo u jednom trenutku, u jednom momentu neke stvari malo zbrzali. Nemoj da snimam. E, hvala ti puno, baci mi. To je to. Ćao. Na društvenim mrežama i portalima piše se toliko toga. Neke lepe stvari, neke manje lepe, a mi ćemo da pogledamo sada šta je to bilo najzanimljivije. They shot in Serbia, right? Yeah. That's an interesting location. No one needs to go there. Američka glumica Elizabeth Olsen, koja se proslavila ulogom Vande u Marvelovom filmu Osvetnici, je tokom vikenda postala veoma popularna u Srbiji. Naime, na internetu se pojavio snimak intervjua koji je 32-godišnja glumica dala 2014. godine u jednoj američkoj emisiji. Glumica je tom prilikom rekla da niko nema potrebe da ide u Srbiju.
Voditeljka je pokušala da je skrene pažnju rekavši da njihovu emisiju gleda milion Srba. Elizabeth je zatim pokušala da se opravda. Mislim, mi smo snimali 6 dana nedeljno, tako da sam samo nedeljom izlazila. To je jedno vrlo zanimljivo mesto, jer tamo nema ničeg srpskog, jer su oni svoja država tek oko 13 godina ili tako nešto. Tako da su oni samo spoj svih onih koji su zauzimali njihovu zemlju, rekla je Elizabeth. Sve ovo izazvalo je lavinu negativnih komentara i kritika na račun glumice. Justin Bieber odlučio je da iznenadi svoje fanove pred Uskrs, pa je tako izbacio još jedan album koji je inspirisan crkvenom muzikom. Naziv albuma je Freedom i na njemu se nalazi 6 pesama. Ovo je za sve bilo iznenađenje s obzirom da je Bieber 18. marta pustio svoj 6. studijski album Justice. Album je zauzeo prvo mesto na playlisti Billboard. Vanja Knežević ponovo je u žiži javnosti nakon što se u medijima i na društvenim mrežama pojavila vest da je Ceca odlučila da pomogne Vanji koja je diskvalifikovana iz muzičkog takmičenja Zvezde Granda. Kako mediji prenose, Vanja je prethodnih dana boravila u Beogradu gde je u studiju imala tonske probe i snimanje vokala. Cecin dugogodišnji saradnik Damir Handanović potvrdio je da je angažovan na Vanjinom prvom singlu. Damir Handanović i Vanja Knežević su objavili nekoliko storija u kom su sa pratiocima podelili uzbuđenje zbog zajedničke saradnje. I ljudi moji, došli smo do samog kraja današnje emisije. Mi se ponovo gledamo u petak, kad do tada vi ostanite uz Red TV, pratite naš Red portal i slušajte Red radio. I uživajte ovim lepim danima. Ćao!